Dobro večer, ja sam Ivana Momčilović, Odobašić, počinje Newsnight. Večeras gledate, Donald Trump mlađi bio je u Beogradu, pred kamerama o politici, a iza njih, hoće li ovde i u šta ulagati? Mislim da bi pobeda mog oca bila sjajna prilika da se nastave sjajni odnosi dve zemlje. Siguran sam da on može da stvori sjajne odnose sa Srbijom i to bi zaista bilo tako da Merkel nije sve sjela, ali ona nikada nije donela pametnu odluku. Burna diskusija na društvenim mrežama, koga bi se spasili iz požara, svog kućnog ljubimca ili tuđe dete. Pitamo se jesmo li je empatični. Za prvi put čujem tu reč. Za empatiju. Empatija. Odloženo ročište za slučaj Banjska u Prištini, zašto? Pa ja mislim da jedna od ključnih stvari što treba da se priča o tome jeste da sad imamo optužnicu koju pravnici na Kosovu kažu, a i ambasadi na Kosovu su rekli da je profesionalna optužnica, pa treba da sad da čekamo šta će sud reći o tome. Pre svega toga, Miroslav Mišković traži 12 miliona evra odštete ako sud odluči da je država kriva. Ovaj novac plaćaju građani Srbije. Miroslav Mišković, vlasnik Delta Holdinga, tuži državu zbog neosnovanog pritvora pre 10 godina. Rasprava pred sudom trebalo bi da počne u novembru i ako Mišković pobedi državu i uspe da dobije iznos koji traži, građani Srbije isplatit će mu oko 12 miliona evra. Zašto ponovo skupo plaćamo greške vlasti? Moj gost je bivši sudija, danas advokat Vladimir Vučinić. Dobroveče, puno vam hvala što ste ovde. Dobroveče vama i vašim gostima. Hvala vama što ste me pozvali. Iznenađujući ovaj potez Mišković ili nešto što je potpuno očekivano? Potpuno očekivano, jer postupak je išao u tom pravcu i kao što znamo, ne znam tačan datum, ali doneta je pravnosnažno oslobađajuća presuda. Gospodin Mišković je tokom tog postupka bio 7 meseci u pritvoru i zakonik o krivičnom postupku, između ostalog u svojim odredbama završni govori o tome da lice koje je ne samo neosnovno osuđeno, već i koje je bilo neosnovno lišeno slobode, kao u ovom slučaju, jer se to pokazalo ako je kasnije oslobođeno, ima pravo na naknadu i da tuži državu za naknadu štete. Hajmo od početka da podsjetimo, ali pretpostavljam da skoro svi znaju. Dakle, vi ste bili u jednom trenutku predsedavajući u slučaju koji se vodio protiv Miroslava Miškovića. U jednom trenutku ste mu zatražili jamstvo za izlazak iz pritvora. U jednom trenutku je pasoš njemu vraćen, što je naljutilo neke sudske, a i političke instance. I od tada više niste sudija, od tada ste advokat. Kako danas gledate na taj period iza sebe i ovakav epilog slučaja koji ste vodili i zbog koga ste prekinuli sudsku karijeru? Pa to je bio pritisak na mene kao sudiju i ja se ne bi odlučio i da napišem knjigu pod pritiskom. Ja sam sudija koji je to bio prinuđen da na taj korak i zaista i moja porodica i ja smo prošli jedan jako težak period. Osjećamo i dan danas posledice svega toga. Tako da ja nemam uopšte dilemu da je to bio politički pritisak na mene i to iz najvišeg vrha države i državne vlasti i posredstvom naravno ljudi koji su bili u sudu. Tako da dobro sećam naravno tog slučaja. 9. maja 2013. godine stigla je optužnica protiv Miroslava Miškovića ukupno i drugih, ukupno 11 lica. Tokom juna meseca rešavano je ovo pitanje potvrđivanja optužnice. Bile su žalbe advokata. Neverovatno je bilo da se 13 žalbi je bilo napisano na preko 100 stranica da mi pošaljemo predmet 3. jula u apelaciju i apelacioni sud da nam vrati već 4. jula sa odbijenim žalbama taj predmet. Potvrđena je tog momenta optužnica. Da samo da kažemo, i znam da mnogi gledalci to znaju, ali jedan dan ili koliko već neko kratko vremenski period za bilo koji sud, pa taman za apelaciju.
Je li vas to iznenadilo? Kako ste onda... A kako da ne? Znate šta, kasnije kada je vraćen predmet sa pravnosnažno potvrđenom optužnicom u sud, naredne dve nedelje ja nisam dobio, bio sam određen kao sudija tada, početkom jula 2013. godine, ali nisam mogao da radim po predmetu jer je dve nedelje rešavano pitanje pritvora. Jer nakon potvrđivanja pritvor se produžava ne samo mesec dana, već dva meseca. Znači, gospodin Mišković je tada bio oko 7 meseci u pritvoru i kada se vratio predmet... Kada ste vi preuzeli slučaj. Tako je. Prošlo je svega bukvalno dva dana nakon toga, jer kada je potvrđena optužnica, ja sam odlučio o jemstvu. Jemstvo je prethodno predlagao njegov branilac advokat Zdenko Tomanović još u fazi istrage na 7 miliona evra. Tužilaštvo za organizovani kriminal se nije složilo sa tim iznosom. Ja sam onda odlučivao, imao sam zaista težak zadatak da utvrdim koji bi to iznos bio adekvatan, samo da bi se gospodin Mišković pojavljivao na tim suđenjima i naravno donosam rešenje 19. jula gde sam ne samo lično, znači kao sudija i u tom predmetu samostalno sam doneo to rešenje na 12 miliona evra, oduzeo putnu ispravu gospodina Miškovića, što će me tri meseca kasnije, dakle odluka vezano za tu upravo putnu ispravu i na svega šest dana da pustim gospodina Miškovića u London koštati 20-godišnje sudijske karijere. I to je zaista jedna banalna odluka, jedna naredba koja je bila na pola stranice, a bila jača od karijere koja je trajala 20 i nešto godina. Pritisak je bio zaista od tog momenta takav da ja više nisam mogao da podnesem i dve godine kasnije napustio sam sud. A kakav pritisak? Dakle, da li ste u tom trenutku znali ovo je ovo što sada govorite, ovo je politički proces, ovo je nešto što nema dokaze valjane, jer ste već krenuli da se upoznate sa slučajem. Da li ste tada imali, znam da tada ne biste smeli da pričate o tome, ali zato vas sad o tome pitam, dakle, da li ste tada već znali da to nije nešto što može da bude presuđeno u korist države? Znate, evo ja vam kažem najiskrenije, ako vi vidite pod kakvim okolnostima je gospodin Mišković uhapšen, uz kakvu pompu, da su bili kasnije izbori, da je to bio jedan glavni adut tadašnjoj stranci koja je htela da preuzme vlast i da prvi potpredsednik vlade je tada bio predsednik države, sada Aleksandar Vučić. Njegove izjave koje su bile tada prilikom hapšenja gospodina Miškovića, zatim sve što se kasnije događalo, na kraju kada sam odredio jemstvo, bilo je to u redu. Sad je to korelacija sa ovim iznosom. Znači, da bi vaši gledalci potpuno jasno imali sliku. Znači, ne radi se o tih 12 miliona. Njemu su oni vraćeni. On je verovatno, je li to neko poigravanje sa vlašću? Dakle, uzeo sam svojih 12 miliona, ali evo još ću 12 da vam uzmem. Sasvim je moguće. To je vezano i za pritvor i za sve to kroz što je on prošao. I za kamate, da. Tako je, naravno, za sve to što je prošao. Tako da se to podudara. Verovatno je to opcija bila. Ja ne ulazim sada u odluku gospodina Miškovića advokata, zašto taj iznos i tako dalje. Međutim, zaista da nisam odredio jemstvo u onom momentu koje je bilo 12 miliona, ova država imala bi sigurno i još veću štetu, jer bi on duže bio u pritvoru, a također da nisam vratio putnu ispravu, što ovu državu Srbiju ne košta ni jedan jedini evro, to bi isto bilo uračunato jer je on tamo išao da ugovori posao upravo za Delta Holding. I participirajući tu situaciju i dokaze u predmetu, jer sam već imao u tom trenutku predmet oko tri meseca u svojim rukama, ja sam doneo odluku da mu se vrati putna isprava, otišao je, završio posao. Država Srbije ima 0 evra štete konto toga. Međutim, evo vidite do čega je sve došlo. S druge strane, kad pogledate kako se nakon toga ponašala upravo državna vlast, ključni političar i ministar pravde tada, Nikola Selaković, kako je komentarisao tu moju odluku, tadašnji prvi potpredsednik vlade Aleksandar Vučić, koji me nazvao Miškovićevim sudijom, dobio sam taj epitet kriminalcem, iako sam sudio 20 godina nekim ljudima koje ja nikada nisam nazvao kriminalcima, pa čak i čovekom koji je od Miškovića uzeo novac da bi mu vratio putnu ispravu. Nisam, za razliku od gospodina Miškovića, tužio tadašnjeg prvog potpredsednika vlade Aleksandra Vučića za očigledne neistine, da ne kažem i reći ću u stvari laži, jer me porodica molila. Moja porodica nije mogla više da trpi takav pritisak i pompu. Ja sam zbog porodice odustao tužbe. A sigurno bi to bio na sudu zato što ništa od toga nije bilo tačno.
Kako je moguće da, dakle, bile su različite spekulacije na temu stvaranja imperije Miroslava Miškovića decenijama unazad slušamo od privatizacija C-marketa, Luke Beograd, dakle, nevezano za ovu vlast, seže to i od Miloševića, pa posle petooktobarskih promena do danas. I onda trenutak kada se uhapsi Miroslav Mišković i onda se stiče utisak, tako je barem predsjednik Srbije hteo da predstavi javnosti, evo, mi smo sada, borimo se sa korupcijom. A onda u vaše ruke dođe slučaj koji nema dovoljno dokaza. Je li to bilo hapšenje da se ne osudi on i da bude samo neki igrokaz? Ili kako to razumete iz ove vremenske perspektive i s obzirom na sve insinuacije i spekulacije koje smo slušali o Delta Holdingu i tom poslovanju? Teško je razumeti Ivana zaista zato što ako vi pogledate šta se sve kasnije događalo, i ja sam siguran da su sudije u apelacionom sudu koje su doneli tu pravnosnažnu odluku da bude oslobođen, doneli ispravnu odluku. Ali nemate ni jedan jedini nijednu reakciju sa te strane na takvu odluku oslobađajuću, a s druge strane imali ste ovakvu reakciju na putnu ispravu, što je zaista smešno, zaista paradoks jedan neverovatan. I sad možete mi pitati zbog čega, recimo, jemstvo se određuje po potvrđivanju optužnice. Pa zato što je optužnica neki presek one istrage, da li će ići na dopunu istrage ili ne. Vi tad vidite neku situaciju, vidite dokaze. Kad uđete u suđenje, 14. oktobra je krenulo to suđenje 2013. godine, gospodin Mišković iznosi svoju odbranu i svi ostali, već veće sudsko kojim sam predsedavao stiče utisak da li je to kako mi sudije nekada, nekada i ja sudija, kako kažemo, klimavo. Da li je nešto klimavo? Pa je bilo klimavo? Kako da ne? Pa ja sam već video zbog toga i kad sam participirao tu odluku, vidite koliko godina unapred ispalo ispravno. Jer vi vraćate putnu ispravu da ne bi kasnije bila izmakla, i to izmakla dobit za Srbiju. To je autohtona odluka, jedna zakonita, potpuno ispravna, ali ja više nisam sudija. A zašto mislite da je bila klima? Opet se vraćam na ovo što bi, dakle, godinama čujemo o tajkuni, krađe, pronevere. Dakle, i onda kada dođe da nam predsednik, potpredsednik vlade u tom trenutku kaže evo sad je to to, onda pred vas dođu papiri koje su, eto, kako vi kažete, klimavi. Sad ću vam reći, to je negde bilo oko 1000 strana tih papira ili dokumentacije. Je li to nestručnost ili neželja da se sprovede? Eto, možda, pa kako ne, vam je delovalo to? Pa ne možete ni iz čega da napravite nešto. Znači, ni iz čega? Praktično, dokazi su postojali za eventualno neku istragu, nekakvu sumnju i možda čak i optuženja. Neću sada preuzeti na sebe da budem supervizor, odnosno na rad tužilaštva tada za organizovani kriminal. Ali svaki sudija koji sudi i kad dobije mnogo manji predmet, već vidi da li, kaže, da li tu ima nešto ili nema, da li će biti kakva odluka. Participiramo, kao što i u svakom poslu se dešavaju u zdravstvu i u drugom participacije, da li ovaj pacijent manje ili više bolestan, kakav je ishod lečenja i tako dalje. Što ste više iskusni ili imate, eto da kažem, nekih predispozicija, vi ćete lakše to lakše pretpostaviti šta može biti kasnije. I jednostavno, vi vidite, to suđenje je krenulo u svetske posmatrače. Bio je savjetnik sada u pokojenog njenog veličanstva Britanske kraljice. Bili su predstavnici, najviši predstavnici za humanitarno, za ljudsko pravo. Koji su bili Miškovićevi, da kažemo, i advokati i posmatrači. Bili su posmatrači i oni su jednostavno došli i postavilo se pitanje da li će sedeti gore na onoj galeriji koja ima samo srpski prevod i da gledaju nemi film, kako sudimo, dakle, i tako dalje, ili u sudnici. Ja sam kao predsednik veća dozvolio sedeo u sudnici jer smo već imali prevod za predstavnika oštećenog preduzeća Hemslid. Ništa to nije dalje bilo da smo mi angažovali sa prevodioce zbog njih. Ne, mi smo imali oštećenog koji je bio stranac i advokat iz inostranstva je zastupao taj deo, da kažem, za oštećene. Oni su sedeli u sudnici. Već je tu počela da se stvara nervoza u sudu. Zašto sam to dozvolio? To je presedan, oni su javnost. E onda je tadašnji prvi potpredsednik isto Aleksandar Vučić, vidite koliko je bio uključen u predmet od samog početka, što nije po ustavu ili tako i zakonu. Dakle, on je jednostavno rekao, pa da, kaže, pustili smo ih, nemamo šta da krijemo. Eto, nek vide, nek sede tu i neka gledaju. I ti su svetski posmatrači rekli da je to suđenje krenulo na visokom svetskom nivou, što je bio veliki kompliment, ne samo za veće i za mene koji sam predsedavao, već za ovu državu i pravosuđe, koje je otvaralo 23. poglavlje u tom trenutku. Znači, jedno suđenje koje
ima neku konotaciju da je možda i politički proces, kreće po visokom svetskom standardu i nivou. I onda se sve menja jednog trenutka kada vi uradite nešto što ste uradili po zakonu kao sudija. Opet vas pitam za spekulaciju, ali možda pošto ste... Izvolite, da. Sudili u dosta slučajeva i ovog tipa. Dakle, zašto, da li ste očekivali da budu podignute neke ili barem pokrenute istrage za, nabrojala sam različite privatizacije, C-Market, Luka Beograd, dakle, je li to bilo nešto što je očekivano, a nije se dogodilo? Možda tu... Pa vidite različit pristup. Potpuno različit pristup, što znači da nije samo pravni argumenti i pravnička volja dominantni u ovoj državi, nego, nažalost, politička volja. Da. Kako vi danas živite? Dakle, evo, pre nekoliko nedelja Delta Holding je otvorio Sava centar. Sada vidimo, dobije dodatnih 12 miliona možda potencijalno. Ne znamo da li je sračunao baš taj iznos on sam sa nekom porukom državi, ali je simbolično isti kao što je država od njega tražila. Kako vi danas živite? Pa znate šta, teško je bilo u početku jer, znate, sa jedne stabilne pozicije i u društvu i u svakom pogledu počinjete da radite nešto drugo, što jedino možda i znate u tom trenutku donekle. Advokatura zahteva i mnogo tehnike i ja sam krenuo bukvalno od nule. Sam sam krenuo od nule i prvi moj predmet je bio odlazak u Aranđelovac zahvaljujući jednom divnom kolegi, advokatu koji mi je dao takav predmet da radim. Ja sam, eto, prvi honorar mi je bio 150 evra sa svim putnim troškovima. Međutim, kasnije sad živim mnogo bolje jer, naravno, prošlo je dosta i vremena i s druge strane osetio sam jednu novu slobodu i advokatura to zaista pruža. Nemam policijsko obezbeđenje koje sam imao, nemam sve ono što sam i napisao u toj knjizi, što je za mene bio mobbing i jedna tortura profesionalna, ali opet s druge strane porodica i dan danas osjeća tu traumu kroz koju je prošla i to na različite načine se manifestuje, ali ne bih o tome zaista pričao detaljnije. Hvala vam puno što ste bili gost N1 i Newsnight. Puno vam hvala. Hvala, uvijek mi je zadovoljstvo. Mi idemo na kratku pauzu, nakon koje sa privrednikom Toplicom Spasojevićem razgovaramo o ekonomskim temama, poseti Trumpovog sina, ali i o sportu. Ponovo smo u Newsnightu. Donald Trump mlađi posjetio je Beograd. Koga je pozvao, o čemu je pričao sa odabranim privrednicima i zašto je sastanak trebalo da se sakrije od javnosti? Na ovo pitanje odgovara Toplica Spasojević. On je prvi čovjek. Kako da vas u stvari predstavim? ITM grupacija. Da. Znači, samo ITM grupacija. Da, dobro. Ali imate još nekoliko funkcija, o tome ćemo kasnije. Hajmo prvo da prokomentarišemo ovu najavu nezvaničnu, ali se i očekivala da će Miroslav Mišković tražiti odštetu od države. Pa to je i realna situacija. Srbija je imala više tih energozelena, imali smo Mitilineosa sa Borom. Ta je situacija gde su ljudi tražili pravdu na sudu i dobili zato što zbog loših poteza administracije, zbog neblagovremene reakcije, zbog u Miškovićevom slučaju neopravdanog hapšenja, gde je on bio lišen mogućnosti da radi za svoju firmu, ipak je on prvi čovjek te firme i firma je trpela gubitke i dobro da je preživela kako je to izgledalo kad je uklonjen iz javnog života. Tako da on tu traži više satisfakciju, možda i materijalno, ali više tu moralnu satisfakciju, obzirom da je pravosudno oslobođen i za to ima pravo. Kako će sud da presudi, to je sad i da li će dobiti neku nadoknadu, to je na sudu. Da. Viđate li se s njim? Jeste u kontaktu? Da li je on u tom ešalonu privrednika sa kojima sarađujete, drugujete privatno? Da. Mi imamo, dugo se znamo, ja mislim 40 godina i povremeno nekada smo i radili neke poslove, sada se samo družimo, ja pratim šta radi. Oni su dosta aktivni u real estate-u, ali imaju neki magic touch, što bi rekli Englezi.
da mnoge stvari koje dodirnu da se pretvore u zlato kao Midas tačnije. Tako da Delta dobro radi, ima puno zanimljivih poslova, tako da na što i sarađujemo, a i pratim šta radi. Je li vas iznenadilo njegovo hapšenje onda, da se malkice vratimo u tu neku... Jer ste se uplašili za prijatelja? Pa jeste, bilo je čudno i da se uopšte tako nešto desilo i u takvom momentu kada su svi na neki način pružali ruku novoj vlasti i želili da pokažu to neko naše znanje, iskustvo, kontakti koje imamo u inostranstvu i ono sve što smo mogli da pomognemo zemlji. Neke stvari su nepovratno otišle, neke su još uvek ostale na tanjiru. Na neki način smo i napravili tu komunikaciju. Obzirom smo se svi znali sa svima, mala smo mi zemlja. Jedino što je bila neka odbojnost prema određenom broju ljudi. Ja mislim da ne spadam u tu kategoriju da sam imao uvek dobre odnose i dobru komunikaciju, tako da nisam imao to kao neki Damoklov mač da je visio iznad glave, ali je bilo je neprijatno, zato što su te optužnice bile tanke i smešne i na kraju su i pale. Baš zbog toga što nisu bile osnovane. Možda je nešto drugo moglo da bude, ali to zašto je bio optužen, to je bilo smešno. Mislim da je Delta jedna ozbiljna firma i da je dosta dobro organizovana i u pravnom smislu, ekonomskom, tako da ne verujem da bi mogli bilo kakve greške tog tipa da naprave. A i Mišković je uvek pokušavao da da svoj neki doprinos i da se uključuju to. Nažalost, i jedna i druga vlast nije baš imala mnogo razumevanja za to, ali to je na vlasti. Mi smo u jednoj oblasti, oni su u drugoj oblasti, pa svako radi svoj posao. Predsjednik kaže, bez njega nije mogla ni jedna vlada da se napravi. Sećamo se priznanja Tomislava Nikolića o vezama sa Miškovićem. Tako da, bilo je tu komunikacija i sa jednim i sa drugim režimom. Realno je da mi imamo poznavanja i situacije i da smo u nekom momentu i bili važni za srpsku ekonomiju i da imamo neki uticaj. I realno da se i naši političari oslone na ljude koji imaju zdrav rezon i hoće da pomognu zemlji. Na kraju krajeva, svi zapadni lideri, Angela Merkel kada je išla u Kinu, povela je 400 svojih biznismena. Margaret Thatcher, sećate se, kada je išla i u Kuvajt. I dan danas kad dolazi predsjednik Amerike, on vodi svoje top ešalon biznismena sa sobom. Pravo i predsjednik kineski kada je bio u Srbiji. Da, naravno. Oni su glavni promoteri svog biznisa. Mi smo u nekom trenutku bili uskraćeni za takvu podršku. U kom trenutku? Pa i u svim trenucima. Hajde da kažem, ja sam 45 godina u biznisu. Gotovo u svakom trenutku politika je imala neku bojaznost prema poslovnim ljudima. Iako su, da kažemo, 90% njih bi dali sve za svoju zemlju i da je pomognu. Jer te kontakte koje smo mi gradili 70-ih, 80-ih, ajde, ja sam više 80-ih, ima neki kolege koji su iz 70-ih godina, kad je Jugoslavija bila velika, ti su kontakti jako vredni i važni bili i u političkom i u ekonomskom smislu. I mogli su da podignu našu zemlju. Evo, kao na kraju krajeva je kao i dolazak Trumpa juniora, kako ga oni zovu, Dan Trump. I on je u nekoj funkciji promocije i američkog biznisa, politike i kulture kod nas. A mi smo to bili u većini ovih zemalja, od Rusije, Kazahstana, pa Afrike, setimo se, Južne Amerike, šta je Energoprojekt radio, pa na kraju program Jugoamerika, kako smo promovisani na kraju krajeva, taj Jugo je završio u jedno 10-20 filmova američkih na ovaj ili onaj način. Više na onaj način. Čak je i neki profesor istorije umetnosti
uzo desetak juga kupio, pa su ih studenti pretvarali u raznorazne dogodošte. Neko je napravio bazen u jugu, neko je DJ pult i tako dalje. Dobro, promovili smo zemlju sa jugom, da. I mi smo mogli da budemo taj most, jer... A zašto političari beže? Pa malo vas vole, a malo vas ne vole. Zbog čega? Političari imaju svoju komunikaciju sa političarima. I tu nastaju neki problemi zbog ekspanzionističke politike određenih zemalja ili nekih nezavršenih poslova iz prošlosti. A mi u biznisu nemamo te principe. Čak i sa nekim sa kojim ste ranije imali neki problem, ako vam ponudi dobru cenu za vaš proizvod, ćete mu opet prodati. Mi nemamo problem ni sa istokom, ni sa zapadom. Ne zato što smo gramzivi da napravimo posao, nego jednostavno to je logika kapitala. Vi pravite posao sa onim koji želi da sa vama pravi posao. A s druge strane, i ti drugi biznismeni isto tako razmišljaju zašto ne bi napravili posao. Čak i sa onim kojim si imao neki problem. A kako je sa ovom vlašću, gospodine Spasojeviću? Dakle, u ovom studiju su sedeli, ne samo u mojoj emisiji, nego i u ostalim emisijama mojih kolega, dosta privrednika koji su se žalili. Zoran Drakulić kaže, nisam video nikoga iz vlasti godinama. Poslali su mu letos poresku inspekciju. Planira da možda i da ode iz zemlje. Dakle, ne samo on. Dosta je takvih primera. Zbog čega su neki na tapeti, a neki su... Pa to zavisi i od prirode posla. Jeste vi miljenik ove vlasti? Zavisi od prirode posla. Ako ste oslovljeni da radite sa državom, pa država možda izabere nekog drugog koji neće sa vama. Ja nikad nisam bio oslovljen, ja sam radio robu i široke potrošnje koja ima 10.000 prodajnih mesta u zemlji. I to nijednu vlast ne interesuje šta mi se mlatimo tamo sa 300 kamiona dnevno koji voze tu robu. Koga to interesuje? Mnogo je lakše raditi poslić koji se potpiše, završi za 2 dana ili 2 sata. Tako da, moj posao je bio takav da nikad nisam niti tražio ništa od vlasti, niti su oni meni nešto dosađivali. Uvek smo imali korektne i lepe odnose. Ja sam dolazio i na sve te skupove, kao i sad kod vas u vašu emisiju, razgovarali otvoreno, ja davao svoje predloge, rešenje, uvijek sam bio konstruktivan. E, sada, neka vlast je više usvajala, neka manje. Koja više, koja manje? Kažete, 45 godina ste. Sa kojom je bilo najlakše sarađivati? Pamtite od 80-ih? Da. Pa 80-ih godina, sve do neke 88-89. se znao taj put, ajde kažemo, to je bilo državno ustrojeno. Ja sam bio čak i generalni direktor velike spoljnotrgovinske firme u tom momentu. Mi smo imali nikakvi problema, niko nas ništa nije pitao. Kad god smo se obratili, oni su nam pomagali. Sve bilo u redu, da. 90-ih je već počelo nerazumevanje za biznis. Ja mislim da delovi vlasti, odnosno top vrh vlasti, se više bavio čistom politikom, a nije shvatao da su političari u službi svog naroda i svog biznisa. Da bi narod bio zadovoljan, on mora da ima radno mesto i da ima dobru platu, a to može da se ostvari samo ako imaš preduzeća koje funkcionišu. Preduzeća funkcionišu ako imaš menadžer koji ih vode ili investitore koji investiraju to. Tako da to kada shvate političari im postaju i popularni i uspešni. Dobro, a da li to više razumeju, su razumeli demokratska tada vlast, kako ih nazivamo, ili sad ovo posle 2012? U nekom delu, da. Zoran Đinđić mi je bio jedan od najboljih prijatelja. On nije bio ekonomista, ali je jako brzo učio. Nešto slično kao što je i Aleksandar Vučić, koji nije ekonomista, ali je dosta brzo ušao u ove naše tokove. I u mnoge druge, ne samo te ekonomske. Ja govorim sad ovaj moj deo, on sad to razume i kako vreme prolazi, više razume. Na samom početku smo imali nekoliko sastanaka sa njim gde je obećao da ćemo češće da se vidimo i da mu dajemo naše predloge. To je nekako palo u drugi plan zato što su našli neki drugi problemi, ali mislim da imamo dobru komunikaciju sa vlasti, a da kažem, u mom delu, a dobrom delu i mojih kolega, nije nam ni
potrebno nešto mnogo da sarađujemo sa vlasti. Ali smo spremni da damo i svoje resurse, i svoje znanje, i kontakte za dobrobit društva. Što je normalno. I našem biznisu će biti bolje ako je društvo bogatije, ako ima više puteva, ako ljudi imaju veće plate, više će da potroše na neke robe koje mi imamo. Sećate se i Forda koji je rekao šta meni vredi da ja pravim prvu pokretnu traku u istoriji čovečanstva i da pravim enorman broj automobila ako moj automobil ne može da bude u vlasništvu mog radnika, ako ne može sebi da priušti da ga kupi. Kome ja pravim? Nekoliko milijardera. Tako i mi. Treba da napravimo tako društvo da ljudi imaju novac. Da li ga pravimo? One kritike koje čujemo od vaših kolega koji vode velike biznise i van Srbije, ne samo u Srbije, da postoje povlašćeni. Dakle, da postoje oni, na primjer, Millennium Team koji je vrlo često nosilac mnogih državnih projekata. Imamo danas evo vest za kuma predsjednika Vučića, da je da ponovo, evo mogu da vam pročitam, da je ponovo dobio dozvolu, iako su u nekom njegovom poslovanju pronađene različite nepravilnosti. Ali vidite vi to? Da li vidite tu vrstu povlašćenosti nekih nauštrb drugih koji nisu na toj liniji vlasti? Dobro, znate šta, svaka vlast ima svoje milike, ne samo naša, i zapadne vlasti. Ali mora li to tako? To je. Dakle, da li gradimo tako društvo? Pitanje je samo da li nam radi institucije i da li institucije se trude da budu transparentne. Pa li rade? A ako rade kako treba, onda će taj procenat da se smanjuje i ući ćemo u neko, postaćemo neko ozbiljno društvo gde to neće biti više problem. To će više biti, ajde da kažemo, stvar devijacije, sitne neke devijacije. Mi kao društvo čini mi se da napredujemo i u tom pravcu. Sigurno da ima miljenika kao što je bilo i za vreme demokratske vladavine, miljenika vlasti, kao što je bilo u vreme Slobe Miloševića. I to je normalno da se vi oslonite na neke ljude. E sad samo ako se suviše oslanjate i suviše im verujete, a možda imate rezervar firmi koje bi mogle to isto da naprave jeftinije, bolje i kvalitetnije. Pa vidite takve slučajeve? Pa ne znam, ja u tom poslu nisam gde ste naveli ove ljude. Govorim generalno. Da li vidite da neko samo zarad prijateljskih bilo kojih veza sa vlašću dobija poslove, a nema kvalifikacije, dobar kadar, šta god je važno za dobar biznis? Pa gledajte, ovo što ste pomenuli, Millennium Team nije bila velika firma, ali izrastao veliku firmu, imaju dobar kadar i oni razumeju poslu i znaju šta rade. I to za vreme ove vlasti? Pa bili su oni i pre toga su radili. Nevidljivo. Više sa SPS-om na neki način, ali nismo ih mi videli, nisu radili te poslove koji se vide. Gasovode i slične stvari. Koga to je interesovalo? Ni danas ne znate, mi smo radili ogromne gasovode ovde, ne znate niko je radio. Jer to nije interesantno. Ali kad se sazida kula, onda je to svima. Svi je vide, svaki dan prođu pored nje. Pa to postane ljudi interesantno. Šta vama kao privrednicama treba od države? Dakle, šta je ono što biste, rekli ste, mi nudimo naše resurse, ono što na dobrobit svih. Šta je ono što vama? Ja mislim da pre svega treba malo više razumevanja za preduzetništvo i za biznis generalno. Da država je stvorena da bi obezbedila boljitak svojim građanima. Da bi obezbedila boljitak svojih građana, država mora da ima vojsku, policiju, sudstvo i ostalo. Ali to mora da ima ambasade i slično. Da bi to mogla da ima, ona mora da ima novac. Ja sam uvek govorio, ako smo mi najjača zemlja ekonomski na Balkanu, mi ćemo biti i politički, i vojno, i u svakom pogledu. I mi ćemo biti lokalni šerif za koga će se svi otimati. I to je moja poruka i ovoj vlasti. Dajte ruku svim poslovnim ljudima, bilo koje orijentacije političke, jer oni će platiti porez, zaposlit će ljude i mi ćemo biti jaki kao društvo. I mislim da treba to preduzetništvo, jer mi smo nacija preduzetnika. Samo pogledajte između dva rata, mi smo imali 4 fabrike aviona.
A u celoj Evropi je bilo 12-13 fabrika. Mi u Srbiji imali 4 fabrike. I to se, tako se razvilo to naše društvo između ta dva rata, kad je bio onaj klasičan neki kapitalizam. Sad je, ajde kažemo, možda malo državno organizovan ili praćen, ali opet je kapitalizam. Mi imamo potencijal za to. Znači, po meni bi trebalo masovno da se u školama uče engleski, kompjuterske veštine i da stvorimo jedno drugo društvo, ne ono koje je bazirano na motanju kablova. Mislim da je to ova vlast razumela i mi smo to govorili više puta i da su oni krenuli da nude, evo na primjer, ministarka nauke radi na ovome novom biotehnološkom parku. To je veliko. Ana Brnabić je radila na razvoju IKT industrije. Mi smo sa 200 miliona u poslednjih 7-8 godina došli na 3 milijarde prometa u toj. To je ono, te propulzivne nove grane gde možemo da zaposlimo ove naše klince koji su fantastični. Uzmemo matematičku gimnaziju. Ali oni su na vlasti 12 godina. Vidite li, vi kažete, pokazuju pomake. Pomaci ne bi trebalo da su već onako kas, konjski, jači. Imali smo realno, neću ja da branim nikoga sada, ali realno 2014. imali smo strašne one poplave. Jedva smo se iskobeljali iz toga. Ja sam čak bio i nešto vodio neku donatorsku konferenciju sa ovim međunarodnim bankama da nam pomognu. To je bilo baš strašno. Oporavili se nekako, još uvijek ta kriza trajala, onda dođe ovaj COVID nesrećni. A s druge strane, i oni su dosta učili, da budemo otvoreni. Ulazili su sve to, prilagođavali su se, dosta je promjena bilo i na zapadu, dolazak Trumpa, odlazak Merkel i slično. Dakle, šta se dešavalo? Dakle, zašto je to moralo da bude ta večera, da bude upravo na ovom tragu kojim ide ovaj razgovor? Zašto to nije bilo malo javnije, transparentnije? Dolazi sin američkog predsjednika, privrednici dođite, želimo da napravimo jednu priču svi zajedno. Ali to nije naša država organizovala. Ne, zna. Oni su to, to je njihova stvar, privatna, oni su to tako organizovali. Čak i ovo što se pričalo, ova investicija. A koji oni? To je na poziv? Pa, to je neka njegova ekipa iz Rumunije s kojim on sarađuje tamo. Oni su hteli da svrate i ovde, da vide šta ima potencijalnih investicija. Čak i ove kule o kojima se govori da je generalštab. To nije u njegovom domenu, to je u domenu njegovog zeta. Kušnera koji ima puno nekretnina u Njujorku i on se tim bavi i to je njegov biznis. Znate li da li su se viđali sa nekim domaćim političarima na tu temu? Ne znam, nismo tu. Na večeri nisu bili? Ne, nisu. Bilo je nekoliko naših domaćih privrednika, bilo je desetak ljudi iz dijaspore, naših ljudi iz Amerike koji su hteli da vide šta se tu dešava. Ja sam pričao sa nekoliko njih, jedan od njih je Desko Nikitović, on ima dvojno državljanstvo, i američko i naše, i većinski vlasnik Sevojna, on se video sa njim i imaju neke zajedničke kontakte, pričali su i kaže mi da je bilo jako zanimljivo i emotivno, jer sin Donalda Trumpa je i u biznisu Trumpovom, a s druge strane i važan je faktor u njegove kampanji. Ovo je bila, ajde kažemo, neka kurtozna poseta, jer je on sin Ivanke Trump, koja je Čehinja. On zna Češki, zna istočnu Evropu jako dobro i njemu je ovde sve zanimljivo i osjeća se kao kod kuće, tako je rekao. I idealna prilika za investiciju. Tako je rekao i hteo je da vidi šta se ovde nudi, šta se dešava. I nama to treba, jer Srbija i Amerika imaju oko milijardu robne razmene. Čak smo tu dosta i solidni, imamo i višak izvoza u odnosu na uvoz sa Amerikom, što nije loše. Ali imajući u vidu da imamo 140 godina, da smo odnosa diplomatski sa njima, to je jako malo. Ja mislim da je ova poseta, kao što sam i malo pre govorio, da smo i mi mogli neke druge državnike da dovedemo, ovo je, nismo mi ništa tu radili, ali jako je dobro, jer se biznismeni mnogo bolje razumeju nego političari. Političari uvijek imaju neki zazor, uvijek i neki interes drugačije. Da, nešto iza leđa se sprema, pa mora da bude na oprezi. Mi transparentno vidimo da li ima dila ili nema dila.
Tako da, po meni, ovo je korak u dobrom pravcu. Da li će Trump pobediti ili neće? Znači, biti to loš potez ukoliko Trump ne bude pobedio? Neće. On je bio, nije organizovao ova naša vlast. To je on čovjek došao privatno. Da, dobro. I za kraj, moram da vas pitam, u tenisu niste, kažete, ali u upravi Crvene zvezde jeste. Kako vam izgleda onaj derbi i sve ono što je pratilo i što prati srpski fudbal u posljednje vreme, posebno imajući u vidu da partizanovci, uprava Partizana, odnosno partizanovci navijači kažu uvek je Crvena zvezda u fudbalu ta koja je favorizovana u odnosu na Partizan? Prvo, meni je jako žao što se dešavaju takve stvari i žao mi je što sport nije u prvom planu nego neke druge stvari. I mi moramo toga da se otarasimo, se vratimo čistom sportu i čistoj borbi na terenu. Također, ni Zvezdi, ja mislim da ne odgovaraju ovakve stvari, jer da bi mi iznedrili jedan dobar klub, mi moramo da imamo i oponente jake i da se čeličimo na domaćem terenu, a posle kad izađemo na međunarodnu scenu da nam bude malo lakše. Pa što se to ne dešava? Dakle, ono što kažu partizanovci, vi ste miljenici, Zvezda je miljenik svake vlasti. Mislim, ne svake, ali ove svakako. Jel mislite tako vi? Primer, predsjednik Tadić je partizanovac, koliko se ja sećam. Dobro, ali da li u tom trenutku Partizan bio miljenik? Pa tad je Partizan uzeo 6 titula za stopce. Možda je bio bolje. Tako da vi izvucite zaključak sami. Šalim se. Mislim da kao i firme, kao i ljudi u svom životu, tako i fudbalske i sportske organizacije imaju svoje uspone i padove. Možda smo sad svedoci jednog blagog uspona Zvezde, jednog blagog pada Partizana, zato što se neke stvari postave u klubu i koje traju malo duže, čak i kad naiđete na probleme, kao voz koji ide nekom prugom, pa je dobro naložen, on produži i kad prestane da ložite, on ide još uvijek. Partizan je u nekom momentu imao svoju izvanrednu školu, iznedrio je mnogo dobrih i kvalitetnih igrača, to je finansijski odgovaralo Partizanu, su mogli da dominiraju na domaćem tržištu. Zvezda je tu imala manje sreće, nije imala dobru generaciju koju je mogla da proda pa da uzme novac. I ja mislim da je budućnost našeg sporta upravo u stvaranju novih igrača, ne u dovođenoj strani. Ja da sam na mestu Fudbalske saveza, ja bi ograničio broj stranaca na 3-4 maksimum i to samo kvalitetne, kao što Englezi imaju. Možete doći tu u Englesku ako ste igrali za reprezentaciju. Ako niste igrali, šta ćete nam im? Dobro, ali hajmo da vas pitam sa sportskim novinarima o ovoj strategiji fudbalskoj. Ja bih vas ipak pitala nešto drugačije. Dakle, kao jedan fenomen koji godinama gledamo, ali kao da je kulminirao u posljednje vreme, to rivalstvo Partizan-Crvena zvezda. Imamo čak, i vi ste pomenuli, državi bi odgovaralo, predsjedniku bi odgovaralo. Dakle, imali smo golmana Jovanovića koji u jednom trenutku kaže predsjedniku države, misleći na Aleksandra Vučića, ne bi odgovarao ovakav derbi. Kako smo došli do toga da je sport pretvoren u nešto o čemu govorimo u terminima politike? Zbog čega je to tako? I u sportu ste dugo, sigurno ste odličan sagovornik na odgovor za ovo pitanje. Pa, ajde samo mala digresija. Mi imamo košarku Zvezdu i Partizan, gde imate ovdje jaku upravu sa Ostojom na čelu. S druge strane imali smo Čovića, koji sad će biti u Savezu. Drugačije u košarci, da. Znači, vidite da može. Da može da bude dobar balans i bili su fantastični mečevi između Zvezde i Partizana u košarci za zadovoljstvo svih ljubitelja sporta. Kažem vam da se u nekom momentu palo u fudbalu i vi to odmah tumačite
da je država investirala više u Zvezdu, manje u Partizane. Ne tumačim, ne govorim ko je pao. Ja govorim o... Ne, baš naprotiv. Kažem vam, fudbalske strategije i rezultate, ne bih o tome. Dakle, ono što želim da vas pitam, da li vi imate osjećaj da je sport previše ušao u politiku i obrnuto? Dakle, kad imamo jednog golmana koji kaže... Razumete što vas pitam? Razumem, ali... Zbog čega? Uvijek su politika i sport, naravno, u nekoj sili. Ova vlast je pre jedno 5-6 godina ili 7 možda već, počeli su da njeni ministri ulaze u razne sportove. I onda je došla zabrana i oni su se svi povukli. I realno, vi niste imali do pre godinu, dve dana, nijednog visokog zvaničnika da je bio formalno u politici. Možda je nekim neformalnim sredstvima, ali opet to je mnogo teško kad vi niste formalno unutra, da vi upravljate nekim kolektivom. Posebno kad su to sportisti koji ipak imaju svoje ja. Sada se pokušava, možda će čak jedan od bivših ministara da bude i predsjednik Partizana, ono tako se nešto govori. Razvljajić, da, to je pogradio. Ja sam to čuo pre neki dan. Je li to dobro? Pa ne znam, to će Partizanovi navijači. Ja izuzetno cenim gospodina Ljajića, on je ozbiljan čovjek, a sada na sportu to je potpuno druga priča. Ko će šta da napravi, to ćemo tek da vidimo i to treba da procene i članovi Skupštine Partizana i njihovi navijači, da li je to dobro rešenje za njih. Ali u svakom slučaju je neko novo rešenje, tu treba nešto promeniti. Mislim da kao društvo smo malo otišli u jednu stranu, da smo postali suviše nervozni i suviše želimo brzo uspeh i da se taj uspeh meri tako ko ima veći budžet, on će kupi bolje igrače i da svi zanemaruju onu bazu, a baza su mladi, novi igrači. U međunarodnoj podeli sportskoj generalno, a i futbalskoj. Srbije i ovom čitavom našem području je namenjeno da mi stvaramo jake, korpulentne, dobre futbalere koji imaju tu dinarsku građu i koji, kao što Nemanja Vidić, postoji kapiten Manchester u tom momentu, najvećeg kluba na planeti. I to je samo dokaz da je takva politika bila ispravna. I koji je povukao kandidaturu. To je sad druga priča. Pa ali za nije... Ista priča. Pa dobro, ne bih. Ja govorim da je pogrešna strategija mnogih naših klubova da se oslanjamo na strane igrače. Ne, mi treba da stvaramo nove, mlade igrače, a da tu bude zdrava konkurencija i da klinci idu sa zadovoljstvom, da ne bude ni protežiranja, nego klinci da se bave sportom kao što sam se ja nekada bavio. Da je to bio zdravo, kao što danas igramo tenis za pare ili za slavu, mi u ovim godinama, ili golf u ovim godinama, neki put i košarku. Ja sa unucima ne puštam ih, iako su i sa sinom. Ne puštate? Ne puštam ni njega, ne. Čak imam jednu zanimljivu priču. Srećko Jarić, kad mu je sin Marko bio u Clippersima, on ga je dobio u basketu. Možda ovo je nikom u punoj snazi, ali je Srećko bio jako dobar igrač. Tako da ja ne popuštam. Tako i trebaju i ove nove generacije da na sportskom terenu ne popuštaju nikako, a da puste privrednicima, možda im malo i političarima, da organizuju te klubove kako treba po uzoru i na zapadne. I da li treba da im veruju? S obzirom na istoriju te kohezije sporta i politike u Srbiji. Što više bude sportista u skupštinama, a mislim da ipak menadžeri treba da budu iz biznisa. To je kao kad stavite odličnog hirurga da vodi bolnicu. To je malo komplikovano. Tako i odličnog fudbalera stavite da vodi organizaciju. Ja sam bio, na primjer, u Manchesteru gde je David Gills sa berze britanske poslati u Manchester da ih vodi, zato što su oni milijardu evra klubi. Ne može to sad bilo ko da vodi. To je ozbiljna institucija. I sad i Zvezda postoje ozbiljna institucija. I Partizan u košarci. Tu su budžeti 30... I možda Partizan u futbolu. Hajmo da sada ne zauzimo na ove strane. Nadam se, ja im želim sreću. Nadam se da im želim sreću. Imao sam odlične odnose sa celom upravom i sa svim... i sa navijačima na kraju krajeva, to se prepozna. Neko ko istinski voli sport, to ljudi vide. Puno vam hvala što ste pristali da govorite za N1 i News Night. Baš je bilo zadovoljstvo razgovarati sa vama. Hvala. Mi idemo na kratku pauzu, nakon toga pričamo o empatiji. Stao mi mozak, empatija. Jel znate šta je empatija u stvari?
Mislim da nekog simpatiše, mislim, je li to? Ponovo smo u nju znajtu. Na društvenim mrežama povela se etička rasprava oko koje ne mogu da se slože ni filozofske škole, a kamoli srpski Twitter. Nekima možda tema za razmišljanje, za neke to se i ne dovodi u pitanje. Stvarno ne znam odakle vam ideja da vaša deca treba da mi budu važnije od mog psa, ali to jednostavno nije tako. Neka su vam svima živa i zdrava, meni ne znači ništa. Samo mi pomozi da razumem. Desi se požar, imaš priliku ili da spasiš svog psa ili da spasiš tuđe dete. Šta radiš? Ja mog psa. Dete neka spašava njegov staratelj. Ljudski život je uvek na prvom mestu, a pogotovo deči. Prvo se spasavaju deca, pa odrasli, pa životinje. To ne bi trebalo uopšte da bude tema za raspravljanje. Ali ima i onih primjera gdje je neupitno da se sasvim opravdano postavi pitanje. Gdje je empatija? Kao u poslednjem slučaju, kada je u saobraćajnoj nesreći poginulo 5 osoba, od toga 3 dece, ali se dan žalosti nije tada proglasio jer bilo je važno da pevačica odradi koncert. Grmeo je Krimi rad kroz Kraljevo, a grmeo je, kako vole tabloidi da kažu, za bilo koju izjavu predsednika Vučića i on nakon pogibije radnika Milomira Milivojevića u Namenskoj Lučanima. Tada je poručio nije radio na manekenskoj pisti. Nisu se tad istakle ni kolege da se osjećaju u bolu čoveka sa kojim su svakodnevno rizikovali svoj život. A ni u trenutku najvećih tragedija nakon 3. i 4. maja pojedini ministri se nisu iskazali empatijom. Tadašnji ministar državne uprave i lokalne samouprave Aleksandar Martinović u trenutku dok roditelji ubijene dece tuguju, a društvo se nalazi u stanju šoka, odlučio da je pravo vrijeme da to iskoristi za politički obračun, a usput i prozove opozicione poslanike koji nemaju decu. Reći ću samo nekoliko rečenica, ne kao ministar i ne kao političar, nego kao čovjek. I hoću da postavim jedno pitanje celokupnoj opoziciji. A ko je vas ovlastio da budete zastupnici ne roditelja, nego te ubijene dece? I kako vas nije sramota da 3 nedelje seirite i da se u stvari radujete što se desila jedna nezapamćena tragedija? Ja hranim 3 dece. Pa šta vi hoćete da kažete? Samo vi imate decu. Samo vi volite decu. Pa hoćete da sad nabrajamo koliko, ko od vas niti je u braku, niti ima decu, nego umjesto dece, ma da, nego umjesto dece, hrani kuće, hrani mače, zlatnu ribicu i tako dalje. Pa kako vas bre nije sramota? Kako vas bre nije sramota? Da li je ministar bilo sramota ove izjave, ne zna se, mada se kasnije izvinio. I ovo je opet naša tema, empatija. Sada slušamo šta o njoj misle Kragujevčani sa kojima smo razgovarali. Znate šta je empatija? Sad prvi put čujem tu reč. Za empatiju? Empatija. Empatija, stao mi mozak, empatija. Jel znate šta je empatija u stvari? Mislim da nekog simpatiše, mislim, je li to? Ne znam, ljudi su sve više čudni. Sve više nemaju emocija. Ja radim u školi, to primećujem i po deci. Da nekako nema se saosećajnosti među ljudima, da... Nekako neka letargija je zavladala i među odraslim ljudima i među decom, što je žalosno. Što više, ne znam. Vi znate šta je empatija? Pa da vam kažem, iskreno ne znam ni šta je empatija. Kako bi gledao na to kada... Empatija je zapravo saosećanje jednih prema drugima. Pa može se reći da ima, ima i nema. Može se reći jedno i drugo. U današnje vrijeme, odnosno možda na nekad ranije, brižni jedno prema drugima. U današnje vrijeme ima još uvijek brige, ali sve manje.
sve manje. Nije to što je bilo nekada, nema više ta saosećanja, sve je trka za nekim bogaćem na brzinu i tako to. Uglavnom, nije ono što je bilo sigurno. Empatije? Pa danas sve manje. Sve manje, ljudi su okrenuti više sebi i svojoj koristi, tako da mislim da je slabo. To možda je neki glavni problem ovog modernog društva. Ili imate neki primjer kada neko nekom nije pomogao, nije imao empatiju? Imam puno primjera, ima, mada ima primjera i kad je pomogao, ne mogu reći. Tako, a koji je neki primjer po vama, eto radite u školi, koji je neki primjer empatije? Empatije je da kad su deca pomagala jedni drugima, sada je tu sebičnost jedna velika koja se primećuje među decom. Onako da meni bude dobro za ostale. Za ostale mi nije važno. Nekada smo mi pomagali, jel tako? Kažu, uzmi je gumicu nekada. Nama je bilo normalno da pozajmimo drugu gumicu. Najviše to vidim prema životinjama. Znate, kada mala deca maltretiraju životinje, kada i odrasli ljudi maltretiraju jedni druge. Međutim, na ulici sve to najviše vidim kako se ljudi ophode prema životinjama, tako će se ophoditi prema ljudima. Čuli smo što Krgujevčani misle o tome šta je empatija i da li se prisjećaju nekih primjera saosećanja jednih prema drugima. Kako mi učimo šta je to empatija i da li uopšte ima odgovora na to pitanje, pitamo psihijatricu Marinu Banić. Psihologa Marinu Banić, dobroveče. Hvala vam puno što ste tu. I reditelja Filipa Čolovića. Hvala puno što ste ovde i vi takođe. Hvala na poziv. Hoćemo od vas, gospođo Banić, prvo. Dakle, evo, čuli smo odgovore ljudi. Neke ne znaju, neki čak i ne mogu da se sete nekog primjera saosećanja. Pa da, ljudi uglavnom brkaju empatiju i simpatiju. Znači, simpatija predstavlja jedan emotivni odgovor saosećanja prema drugim ljudima, čak možda i žala što se nekom nešto dešava. Međutim, on je veoma različit od koncepta empatije koja ima jednu i kognitivnu i proaktivnu dimenziju. Znači, empatija u psihologiji znači, a naročito te empatske transakcije, odnosno komunikacije prema drugim ljudima, da smo spremni da budemo za tu osobu tu i da percipiramo da je ona u nekom problemu i da smo spremni da je podržimo da taj problem reši, da taj problem vidi, da taj problem reši. Znači, to je različito od ovog elementa koji ima simpatija, koji negde nas stavlja u poziciju iznad onoga koji pati i mi se osjećamo nelagodno što on pati, ali nismo spremni da se aktivno uključimo u interakciju sa tom osobom da ona prevaziđe taj problem. Ono što bih još rekla vezano za empatiju i što pokazuju nova istraživanja jeste da su empate vrlo inteligentni ljudi. Znači, to su ljudi koji imaju visok nivo emotivne i socijalne inteligencije, koji ponekada i sagorevaju zbog toga, i to je možda njihov najveći problem, taj burning out sindrom, iz potrebe da promene ovaj svet na bolje. I tu smo možda kod te najvažnije tačke empatije. Empatija je akcija koja je za dobrobit svih. Znači, u empatiji osoba brine o sebi, brine o svom kontaktu sa drugom osobom i brine o univerzumu. Brine o tome da se situacija promeni na bolje za sve. Ona ima još jednu važnu dimenziju, a to je da ne možemo pomeriti drugu osobu iz njene pozicije arogancije, iz njene pozicije destrukcije, ako bazično, na filozofskom nivou, ne verujemo da ta osoba ima kapacitet da se pomeri. I to je ono što recimo u modalitetu psihoterapije kojim se ja bavim, a to je transakciona analiza, zovemo ta bazična pozicija ja sam u redu, ti si u redu. Znači, ako na tom egzistencijalnom filozofskom nivou verujemo da je taj preko puta u redu, onda možemo da preduzmemo i akcije i ponašanja, da mu pomognemo da se koriguje. Ukoliko ga doživljavamo kao manje vrednog, ukoliko ga percipiramo kao osobu koja radi nešto pogrešno i to komuniciramo sa njim da je to neadekvatno u jednom smislu, da je beznadežan slučaj što se tako ponaša, onda nemamo nikakve šanse da utičemo da se ta situacija promeni. To je upravo ovo što smo gledali sada u Skupštini. Danas u Skupštini ili što gledamo stalno u Skupštini? Da, svakodnevno. Pa ja bih rekao da, evo sad ste čuli iz stručnog ugla, ja mogu da kažem ovako kao čovek koji sarađuje svakodnevno sa ljudima,
i posmatra ljude, što kao reditelj, što kao pisac, da ja mislim da, da su niz stvari dovele prvo, ja bih rekao i globalno, do nedostatka empatije, znači nije to samo isključivo naš problem, došlo je do jednog otuđenja među ljudima. Međutim, mi smo još u težem položaju zato što su se nama desile neke užasne stvari i ja za sve to u tom mom filmu dokumentarno, recimo, bavim se ratovima tih 90-ih, gde izdvajam to kao jednu onako krucijalnu stvar gde su ljudi, kako bih rekao, živeći u nemaštini, videći svakakve stvari, počeli da se zatvaraju, da se okreću sebi. Jer do tada je naše ovo područje uopšte bilo poznato i vrlo je cenilo i gostoljubivost i uopšte drugarstvo, tu neku saradnju. Jeste, mi smo, učili smo to. Evo sad je neko rekao kako klinci u današnje vreme, ja se sećam, kod nas nije mogo, niste mogli da idete na rekreativnu ako neki učenik nema, onda se skuplja za njega, inače nećemo ići. To je takav bio stav generalno. Sada se dešava, naravno, da neko nema i ne ide to dete, njegovi roditelji ne mogu da plati, tako da je to se gleda kao najnormalnija stvar. I mislim da sve to ima veze, kako bih rekao, sa tim mlađim generacijama, učenjem i tako dalje. Mislim da to je najvažniji, naravno, deo. Ovaj sad drugi deo koji se tiče politike i uopšte kreiranja jednog sistema vrednosti koji je apsolutno pogrešan, onda, znate, vi kad ne forsirate neku stvar takvu, ako je ne gledate kao pozitivnu, ja sam dugo, recimo, vremena iskreno verovao da su te vrednosti jednostavno, kako bih rekao, večne. Ba da, apsolutno da su nepomerljive. Međutim, vi vidite, recimo, da je skromnost kao vrlina, koju su i nas učili kao jednu veliku vrlinu, u ovom današnjem svetu, ajde nazovimo ga kapitalističko, ispade da je biti skroman u stvari nešto jako negativno. I ljudi sad to poistovećuju sa nekim strahom da se nešto uzme za sebe, ponovo za sebe, naravno. I hoću da kažem, i te vrednosti nisu dovoljno, a pogotovo u jednom ovakvom društvu i sistemu kao što je naš, gde je sve to pomereno, gde se ne zna šta je zapravo to, i onda dolazi do takvih stvari da vi jednostavno svašta možete da pročitate ili da čujete. Da. Pomenuli ste empate, ljude sa visokim koeficijentom i socijalne i emotivne i inteligencije, da. Na koji način oni pate? Dakle, oni stalno se osjećaju, pokušavaju da pomognu, da razumeju i to je jedna vrsta ulaganja emotivnog, jel da? A onda dođu i do tog burnauta o kome vi pričate. I ovo o čemu Filip priča na kraju, dobijaju od društva tu poruku, to što si dobar, nije to baš dobro. Kako oni prolaze u ovom društvu i ovim savremenim sistemima? Ja bih glasala za to ipak da idete u pravcu razvijanja svoje emotivne inteligencije. Znate kako, emotivna inteligencija i dobro odabrana akcija da se nešto koriguje zatvara jedan krug homeostaze. Znači, vi tu doživljavate katarzu kada vidite da se pred vašim očima nešto menja. A pored toga, verovatno su mnogi gledaoci čuli sada da su popularni i treninzi iz mindfulnessa, iz te svesnosti. Znači, empatiji se dodaje i ta komponenta prosto svesnog izbora gde ću da se uključim, a gde neću da se uključim. I to je praktično rečeno žargonom svakodnevnog života. Ne igramo na svaku loptu, nego procenjujemo iz tog nekog svog kognitivnog aspekta da li će moja intervencija u ovoj situaciji zaista doprineti nekoj promeni i da li je neophodna. Nekada možda neće doprineti promeni kada čujete da komšija možda bije ženu na susednom spratu, ali je tada vaša akcija neophodna. I tada, bez obzira da li ćete zbog toga pretrpeti možda neke neprijatnosti ili čak i posljedice, vi se kao empata u takvu jednu situaciju svesno uključujete. I tu je ta bitna razlika između simpate i empate, jer empata preuzima odgovornost za svoju akciju. A kada preuzimate odgovornost, vi imate jednu dodatnu psihološku snagu koja otprilike šalje poruku ne možeš tako sa mnom. I to je ono što nazivamo u ovoj savremenoj psihologiji asertivnost. Znači, asertivni ljudi, empate, manifestuju snagu, manifestuju spremnost da promene neke okolnosti i modeluju ponašanje drugih ljudi. Znači, oni drugim ljudima predstavljaju na neki način sliku da je promena moguća. Znate, u psihologiji je poznata jedan eksperiment iz kognitivne psihologije
je psihologa Bandure, koja se naročito odnosi na taj vizuelni aspekt empatije, da su deci u jednoj grupi, eksperimentalnoj grupi, nudili film o tome kako se maltretira lutka, ta poznata lutka Bobo. I nakon toga su sva deca iz te grupe, kada su dobili lutke da se igraju, maltretirali lutke. U drugoj kontrolnoj grupi lutku Bobo niko nije maltretirao, čak su se na veoma kreativan način u tom filmu igrali sa lutkom Bobo i deca su, naravno, gledajući taj film, pokazala potpuno drugačiju igru kada su njima ponuđene lutke. Tako da hoću da kažem koliko je to modelujuće ponašanje važno, pogotovo u javnom diskursu, u političkom. Dobro, i šta onda kada u tom javnom, u javnoj govornici dobijaju ovo, pomenuli ste na početku Skupštinu ili bilo koji nastup političara, šta onda, kako to amortizovati i stvarati društvo koje saoseća? Pa znate šta, to treba konfrontirati na autentičan način. Autentičan način podrazumeva da mi nismo kopija toga ko manifestuje takvo arogantno i disfunkcionalno ponašanje. Mi moramo izabrati neki drugi odgovor, neki inteligentni, empatski odgovor na takvu situaciju. Ponekad je bolje dati na neki način stimulus toj osobi koji je čak i pozitivan. Ja verujem da vi možete to što ste sad rekli da kažete na drugi i bolji način, i kulturni način. Da li sad, evo, da se vratimo sad na ovu, što je na ovu Twitter izjavu, post u vezi sa tim koga bi spasio iz požara. Da li ovo, da li u toj komunikaciji treba koristiti ova objašnjenja o kojoj gospođa Banić priča? Ja mislim sad, kada govorimo, to je sad govorići o jednom individualcu i o nekome konkretno. Ali u tom, nije samo individualac, u čitavoj prepisci se javljaju ljudi koji imaju sličan stav. Ja sam u razgovoru sa nekim ljudima isto, pa da, kao zašto ne bi spasio svog psa? Dobijala odgovore. Dakle, zato me zanima. Ma ne, apsolutno, to sad dolazi u nivo ono što smo rekli, jednog opšteg otuđenja. Ja recimo sa mojim prijateljima, sad smo bili na nekom vikendu i onda smo pričali i ja kažem koliko niko nije pohvalio tuđe dete, recimo. I onda su oni rekli pa nije to baš tako. A ja sam to bez veze počeo da razmišljam i stvarno ima divne dece, ali niko neće da hvali tuđu decu, to je nevjerovatno. Pa ne znam, došlo je do jednog, jer evo kada ste vi posipu čuli, a vrlo često čujem roditelje koji hvale svoju decu. Hoću da kažem, došlo je do nekog vida generalno otuđenja i jednostavno ljudi se i ne poznaju tako dobro i nije to tako. Ja sve to povezujem sa vrednostima, jer ja sad gledam kao društvo u celini. Ja sam skoro razgovarao recimo povodom ovih nesreća u saobraćaju i onda kažem da čovek koji udari nekog, to znate, nesreće u saobraćaju se dešavaju, ali neko ko udari nekoga i nestane, znate, i sad onda oni imaju razne objašnjenja, tu je element šoka, međutim, mene ništa to ne opravdava, znate, vi ste udarili nekoga i pobegli se, znači plašeći se za da li ćete duvati, da li će vas pritvoriti ili nebitno. Vi niste stali da pogledate. Mislim, to su, kako bih rekao, krajnosti. I sad, pazite šta se dešava. Kod nas u društvu se to dešava. I mi znamo da se to dešava. I mi znamo za te slučaje. Ali niko ne reaguje. Da shvatate, niko ne kaže. Meni je to sad, znači, mi kada vidimo neku stvar da je užasno pogrešna, mi moramo da zaštitimo tog nekog, pogotovo ako je slabiji. I pogotovo ako ga sistem ne štiti. Kod nas se to dešava. Znate, nakon svega što se meni, recimo, desilo povodom mog brata i tog suđenja koje je trajalo užasno dugo. Vi vidite, neki ljudi hoće, a pošto nemaju pravi odgovor, oni dođu, hoće da vam pruže neku podršku i kada vide da to ne ide nikud, odnosno da oni ne mogu direktno tu nešto da promene, oni će posle izvesnog vremena odustati. Hoću da kažem, nama treba jasan pravac, znači da to prvo kažemo da je pogrešno i znate šta, i to je isto jako važno, sam sa decom skoro gledao onaj film Miris žene, gde Al Pacino u jednom trenutku, braneći to dete, kaže, znate, imate puteve i ja sam uvek znao nepogrešivo koji je pravi, ali nisam uvek išao tim putem. Zato što je pravi put obično teži.
ne uvek, ali obično je teži. Znate, mene je moj oču kad me vaspitavao govorio, budi uvek ljubazan, lako je biti sebičan, lako je biti bezobrazan, ali ajde ti potrudi se i kad ti nije do toga da budeš ljubazan, da se osmehneš, pa da pružiš. Znate, i onda je to biranje, ali mi moramo to da učimo, mi ne možemo da čujemo ovakve informacije koje smo dobili. U ostalom, ako se složimo da većina ljudi ne zna šta je empatija, oni bi verovatno reagovali na tu reč sa osjećanje, ja? Onda da učimo i decu od malih nogu i ljude. Ja se nekako bojim da mi kada pričamo ovde za jednu određenu publiku sve vreme, naša publika ova to zna, mi treba nekako da proširimo taj aspekt delovanja. Ja mislim da je najvažnije krenuti. Kada SBB bude proširio svoje mreže. Pa dobro, ja mislim da to treba da ide bukvalno od vrtića. Znači, da bude kontrolisan. Ali kako da vidimo sa gospođom Banić? Kako, kada govorili ste o tom modelujućem ponašanju, kada sve to vide i onda imamo usamljene roditelje koji treba da kažu svom detetu, ali nemoj da budeš takav, daj gumicu. Ili ponašaj se na drugačiji način. Kako objasniti detetu da ono što je glavni način ponašanja od politike, škole, pa je nastavnika, roditelja, nekih drugih, da to nije dobro. Kako u toj usamljenosti se izboriti da poslušamo očuha gospodina Čolovića koji kaže budi nasmejan? Da. Pa znate šta, narativ je samo jedan element učenja empatije. Naravno, mi imamo kapacitet za empatiju. To je definitivno. Mi evolutivno imamo kapacitet da budemo empatična bića. Naravno, u nekim socijalnim kontekstima ta empatija se izvrne u svoju suprotnost, kao što smo govorili u ovom eksperimentu sa lutkom Bobo, kada i suviše modelujućeg ponašanja koje je negativno. Međutim, ukoliko dete vidi da ste vi autentičan i moćan model empatije, ono neće imati doživljaj da će zbog toga da nastrada i nadrlja u životu, ali ako mu šaljemo poruku ko visoko leti, nisko pada, nemoj da talasa što će te koštati, bolje budi u zlatnoj sredini, nemoj da iznosiš svoje mišljenje, onda naravno da će dete dobiti te negativne poruke, ne ističi se, nemoj da pokazuješ svoju autentičnu ljudsku humanu prirodu. Jedna od najgorih poruka koje se šalju u društvu je da budemo posmatrači, bystanderi. Znači da posmatramo neki negativan događaj i da u interakciji žrtve i progonioca ili onog nasilnika koji nekoga zlostavlja, mi stojimo sa strane brinući se da ako se uključimo nešto će se nama loše desiti. Tako da roditelji treba da budu model onih koji su proaktivno ne uključeni. Ne samo rečima, nego i delima. Jeste, u svet oko sebe. Ali vi se sećate, recimo, one krajnosti, pre nekoliko godina izašao onaj klip kada devojčicu u tramvaju neki čovek bukvalno maltretira, on se na nju navaljuje, ono polupun tramvaj i niko ne reaguje. Znači, mi smo otišli i u krajnosti, kako bih rekao, znate, to su sad očigledno neke stvari, ne može, ako ustane tih pola tramvaja, da bude ugroženo. Znači, hoću da kažem, mi smo izgubili nešto od te proaktivnosti. Nego smo gledali svoje posla. Pa da, da. I kako biste u tom gledali svoje posla, vi, na primjer, evo, za kraj da pokušamo da razlučimo, kako biste vodili tu debatu na Twitteru, u realnom životu, sa osobom koja ima taj stav? Ja branim svog psa, izlačim ga iz požara, tuđe dete ne želim. Kako biste objasnili? Pa, kako bih vam rekla, ja to ne pričam, ja to živim. Ja sam veoma često u poslednje vreme na Fruškoj gori gde ima puno napuštenih pasa, ali gde ima i puno uplašenih ljudi da se suprotstave nekim nepravdama koje su ih zadesile u tom vojvođanskom kontekstu. I ukoliko manifestujete snagu da i jednoj i drugoj strani pružite neko svetlo na kraju tunela, ljudi počinju da veruje. Neverovatno je koliko ljudi koji nisu veoma obrazovani, koji imaju svoj mali svet u nekom selu, vojvođanskom selu, kada vide taj model, dobiju želju da se ponašaju na sličan način. Recimo, ja sam skoro komentarisala sa nekim ljudima kako imamo nekoliko napuštenih pasa u okolini te kućice u kojoj ja dolazim na Frušku goru i iznenadila sam se da kad sam došla sledeći put svi su bili udomljeni. Znači, ti ljudi koji maltene jedva imaju
da jedu i da sastave kraj s krajem, su napravili taj iskorak i pružili drugom biću utočište. I to osnažuje ljude. Znate, to što ste pomogli detetu ili psu ili starici iz svoje zgrade ili ste se suprotstavili nekoj nepravdi, to vas čini integrisanom i snažnijom osobom i vi se u svom životu osjećate mnogo bolje. Da. Hoćete za kraj vi nešto? Pa ja samo da kažem da je to, ja isto nisam izgubio veru u ljude. Ja i dalje verujem da su te neke promjene moguće, da se mi možemo svi menjati na bolje i da sve to što nas zadesi u nekom trenutku, mislim, užasno je što posle nekih velikih šokova, kako je se desilo, recimo nama, jeli, prošle godine, nije bilo neke reakcije koja bi bila, kako bih rekao, konkretnija. Mislim, ja sam očekivao da će to sad prepraviti, da će da stane život u ovoj zemlji, jer takva tragedija, tako nešto i zaslužuje, jel da? Nije do toga došlo. Znači, mi na te neke užasne stvari koje se već dešavaju ne reagujemo, ali kažem, nisam izgubio veru i dalje mislim da treba da radimo na tome i da ćemo uspeti da stvorimo jedno bolje društvo ako svi zajedno budemo na tome radili malo marljivije. Hvala vam puno što ste bili gostinja Znajte N1. Hvala vam. '58. Bitev je otvoren večeras u Madlenijanum. Ovogodišnji festival koji se održava pod sloganom Lepota će promeniti svet počeo je plesnom predstavom Mekšanje Dance On ansambla iz Berlina, a Bitev je uči ove predstave otvorenim programom i otvorio ga je švajcarski reditelj Mio Rau, njegov komad Antigona u Amazonu, koji je na programu Bitefa sledeće nedelje, bavi se borbom brazilskog pokreta zemljo radnika protiv modernih rudarskih kompanija. Reditelj u svom obraćanju govorio i o značaju borbe protiv iskopavanja litijuma u Srbiji. Publika je snažnim aplauzom ispratila govor ovog švajcarskog reditelja. Kada sam bio prvi put na Bitefu pre tačno 10 godina, 2014. u to vreme vozio sam se kroz bivšu Jugoslaviju malim Volkswagenom. Jutros, kada sam stigao ovde, čuo sam da je još neko leto stigao Volkswagenom u Srbiju. Bio je to nemački kancelar Olaf Scholz. Došao je da promoviše iskopavanje litijuma za potrebe nemačke automobilske industrije nedaleko odavde u dolini Jadra. Scholz je pozvao Srbe da se žrtvuju za Evropu, za takozvanu održivu energiju. Evropa znači, naravno, Volkswagen. Raseljavanje 20.000 porodica i trovanje plodnog tla za naredne generacije. Da, to je ono što održivo znači, održivo u smrti. Ovaj put nisam došao Volkswagenom u Beograd, došao sam sa grčkom tragedijom komadom Antigona u Amazonu, o borbi brazilskog pokreta zemljoradnika bez zemlje protiv modernih rudarskih kompanija, o borbi Antigone, tebanske princeze, protiv njenog ujaka Kreonta, grčkog Olafa Šolca. Amazon je udaljen 10.000 km odavde, ali živimo u globalizovanom svetu. Ista tragedija, ista pusta zemlja je svuda. Kao u tineđerskom filmu o čudovištima, ista kompanija Rio Tinto kopa litijum u Srbiji i boksit u Amazonu, minerale potrebne za održivu budućnost Volkswagena. Nije ni čudo što u Amazonu postoji izreka. Kada čuješ reč održivo, beži koliko te noge nose. Ja smatram, a to je poruka i Antigone, bolje je braniti svoju zemlju. Antigonina borba je svuda i njeno izrečito ne otimanju zemlje podjednako je potrebno u Srbiji kao i u Brazilu. Lepota će spasiti svet, citat je iz Idiota Dostojevskog, tema je ovogodišnjeg Bitefa. Kancelar Scholz, Volkswagen, Rio Tinto, oni ne žele da spasu svet, oni žele da spasu svoju moć i svoje bankovne račune. U svim zemljama, bilo da se radi o Evropi ili Brazilu, upravo ti ljudi koji reči, narod i otadžbina koriste najviše, nacionalisti, prodaće lepote svoje zemlje internacionalnim investitorima. Postoji nešto čudovišno, užasno u nama ljudima. Zato vas molim, budimo svi kao Antigona, budimo svi kao idiot Dostojevskog, budimo naivni, recimo ne smrtonosnoj ideologiji našeg vremena. Borimo se za lepotu, lepotu života, lepotu prirode, naše istinske otadžbine. Idemo na naš kiosk za kraj Newsnighta. Idemo da čitamo šta Nova piše za sutra. Vučić je glumio Tita za svoje glasače u vezi sa jučerašnjim govorom predsjednika Srbije u Ujedinjenim nacijama. Skupština da nadzire vladu u pregovorima sa Prištinom. Počelo suđenje Novoj po tužbi Andreja Vučića. I evo upravo čovjek koga smo slušali intervju za Novu. Ako bih saznao da je Rio Tinto deo
bitefa, kaže, ne bih dolazio ovde. Idemo na radar. Radar sutra, Ljubomir Simović, Vučić vlada kao da se školovao u Pjongjangu i Slaviša Kokeza, kažu, prodaje imovinu i u Srbiji je ostavio samo poreske dugove. Ostatak ćete između korica čitati. Idemo na danas. Vučić potrebni Moskvi više nego ona njemu. O vojnom roku još je sve na nivou propagande, piše danas. Katarina Petrović, dobitnica nagrade osvajanje slobode, jedan je od intervjua u sutrašnjem danasu. Idemo na Blic. Najmlađi na 75 dana, stari skraćeno, to je ono što saznaje Blic kako će izgledati najavljeno uvođenje vojnog roka. Za trenere Partizana kandidati Savo Milošević i Nađ, pa birajte favorita između njih dvojice. Za vikend promjena vremena prava jesen piše i to je otprilike su sadržaji sa naslovne strane Blica. Idemo na Politiku. Šta Politika piše? Pravimo svoju mrežu prijatelja po cijelom svetu. Ovo je način na koji Politika vidi jučerašnji govor predsjednika Vučića u Njujorku. Kina, razvojni put, dug 75 godina. Ko je kriv kada se ne umanjuju računi za struju? Neki su od tema koje možete čitati u Politici. I za kraj, novosti. Šta pišu su sutra novosti, naslovna strana, opet analiza Vučićevog govora, podigao glas u ime malih i slobodnih, u čitanci himna vez sa Kosova i opanak nacionalna knjiga za osnovce, tema na naslovnoj strani novosti. I Kasandra, ako ste propustili, Kasandra je ponovo u Srbiji. Gledali ste Newsnight, sve najvažnije vesti potražite na našem sajtu, ostanite u Zen 1 i sačekajte Dnevnik u 22 sa Tanjom Veselinović. Prijatna noć.